kao što sam i rekla, družimo se u sredu, evo, stigao je taj dan i novi aktualni prilozi. Da vas ne zadržavamo više, samo ću da kažem da je ovo Pipi, ja sam Saška i možemo da počnemo. Daniela Štajnfeld i Branislav Lečić glavna su tema u domaćim medijima. Nažalost, razlog su stravične optužbe za silovanje. Iako Daniela posjeduje i audio snimak njihovog ni malo prijatnog razgovora, glumac tvrdi da je sve ovo jedna velika laž i da nema problem ni da se pojavi na poligrafu. Nisam htjela da idem tamo, nisam htjela da budem s tobom nasadno, sred noći, na mesto koje ne znam. Ostatno se osjetila ugroženo. Saopštenje za javnost Branislava Lečića prenosimo vam upravo. Ja, Branislav Lečić iz Beograda, najodlučnije poričem bilo kakve optužbe koje su na moj račun iznete. Nikada u svom životu nisam počinio niti jedno krivično delo, a kamoli delo silovanja ili bilo koje njemu srodno ili slično delo. Povezao me je kolima i silovao me u autu. Nisam mislila da ikad to može da se desi meni, posebno ne od strane čoveka kojem sam verovala. On je za mene bio autoritet u poslu. Zato što je stariji od mene i na višoj poziciji, ponašao se kao da ima pravo nad mojim telom. Ispričala je glumica. Uživati u seksu, pa to znači pre svega da osjetiš da taj neko drugi hoće to. Ne možeš ti to da projektuješ kao sopstvenu želju i volju i na silu ostvaruješ tu svoje. Pa to je upravo ono protiv čega se borimo. Moram da kažem da sam u ovom snimanju dosta uživala. Hajde da vidim da li ćete moći da pogledate o kome je reč. On se takmiče u Pinkovim zvezdicama, znači muško je. Šta kažeš? Imaš nekoliko njih na umu. Dobra, hajde, približit ću vam. Bio je gost na koncertu Dina Merlina. Da, to je David Radosavljević. Biram reči koje da ti napiše, brzo kucama još brže obriše. Ćao svima, trenutno se nalazimo u muzičkom studiju i naš gost je David Radosavljević. Ćao Davide. Ćao. Šta pripremaš novo kada je tvoja muzika u pitanju? Izbacujem duet za mesec dana. Sa kim? Pa, tajna je, ne smijem da kažem. To će da se otkrije kada se bude počela reklamirati pesma. Dobro, ali čekaj, kaži nam kakav žanr, šta možemo da očekujemo? Očekujte ono što od mene nikad ne očekujete. Znači, mislim, čula si pjesmu, jel ti se sviđa? Meni se mnogo sviđa, ali šta mogu drugi da očekuju? Pa, ne mogu da očekuju, zašto nikad nisu čuli od mene, ne znaju šta im spremam. Poslije toga izlazi moja solo pjesma koju već dugo vremena želim da uradim. Pjesma se radi o mom životu, ali vidjet će se ta pjesma za nekih 2-3 mjeseca. Čekaj samo sekundu, jel ti i tekstove radiš ili? Da, radim i svoje tekstove, počeo sam da pišem pre možda par mjeseci tekstovi, mnogo mi dobro ide, nisam znao da mi tako dobro ide, ali eto sam napisao svoj album i sam napisao ove nove pjesme koje uskoro izlaze. I koliko možemo da čekamo pesama na tvom albumu? Pa 6-7, kad mi dođe na noć gdje sam tužan, gdje sam depresivan, tad kao ajde ono da na najlakši način kao prođemo u noć i to je da napišem tekst. Pinkove zvezdice, kako iskustvo nosiš odatle? Pa, u Pinkove zvezdice sam upao sa svojih 9 ili 10 godina. Zamolio sam svoje roditelje da me odvedu na audiciju, ne znajući da je to takmičenje. Znači, ja nisam znao da je to takmičenje. Ja se pravio pametan i kao, hoću da idem na Pinkove zvezdice. Otječao sam, skontao da je to takmičenje. Borilo se nas previše, ali sam mnogo dobar plasman od toga izvukao. Bio sam peti. Ali, eto, to mi je bila odskočna daska za moju karijeru dalju koju imam trenutno. Kako da ljudi prepoznaju ko si ti zapravo kada je muzika u pitanju? Ti si sa Dinom Merlinom bio rame uz rame na sceni. Kako je to izgledalo? Kada sam bio sa Dinom Merlinom na Koševu i dva puta u Beogradskoj areni, mislim, bilo je jako čudno, to je nezaboravno iskustvo, definitivno. To je nešto najbolje što mi se desilo u životu. Mislio sam kao da sanjam, ali sam opet bio dete i nisam toliko bio svestan toga. Ali, sada kad pogledam na to imam tremu. Taj čovjek mi mnogo pomogao u životu i mnogo mi pomaže. Zahvalan sam mu, znači do neba sam mu zahvalan. Izgradio si svoj brand, dok si u pitanju. Kako si došao do toga? Pa došao sam do toga tako što sam uvijek hteo da neko nosi nešto što je moje. Da ima nešto u ruci što je moje, da ima duksmo ili tako nešto. I kao što je najbolje da sada izbacim dok je zima nego duks. Izbacio sam te dukseve Be the Change You Want to See. Kao i tetovaža što imam, jer to ta rečenica meni najviše znači. Izbacio sam to, mnogo dobro mi se izgradio brand od samo jednog duksa i planiramo dalje da izbacimo moje parfeme. To sam vidjela na Instagram storiju. Da. Kad možemo da očekujemo? Pa nadam se u roku od mjesec i po dana. Da li će biti i za muškarci i za žene ili? Da, bit će i za muškarci i za žene. Tako da daću tebi jedan. Hvala ti.
Šta još možemo da očekujemo kada je tvoj brend u pitanju? Pa možete da očekujete definitivno sve što se može nositi, bukvalno trenerke, čarape, ribarske kape, majice. Mislim da je sada vrijeme da odigramo jednu rubriku. Ja ti dam reč, ti otpevaš, može? Ja, loš sam u tome, ali ajde, ajde, može. Tuga. Tuga. Eh, da je tuga snijeg, da se do jutra otopi, mogao bih i ja konačno, kad oči zatvorim, da se ne umorim. Eto ga. Divno. Sećanje? Aha. Ljubi me po sjećanju, ja ovako ne mogu, budi dobra sad u zlu, voli me, voli kao pre, gde ću ja? I tako dalje. I tako dalje. Za kraj hoću da mi otpevaš Dior. Dior? Da. Skinut ću ti taj Dior, sramena, sramena, volim kako zvuči uzdah mog imena, s tvojih toplih usana, i tako dalje. Hvala ti puno. Hvala tebi. Naša sljedeća gošća je vrlo mlada ušla u svet muzike. Ona se takmičila u raznim muzičkim formatima, zatim je postala članica grupe Ministarke i je izbacila pesmu pod nazivom Ne vraćam se na staro. Pevačica Milica Jokić je bila na našoj televiziji i ispričala je svoju priču. Čime se zanimaš sada kada je vreme korone i kada nema nastupa? A u vreme korone sad iskreno nedostaju mi i nastupi i zaista sve mi to nedostaje i muzika i druženje više i provodim dosta vreme u studiju. Šta možemo da očekujemo od tebe u narednom periodu? Da li radiš na nekim pesmama novim? Pa da, u studiju sam ono stalno i tako da radim na novoj pesmi, uskoro bi trebala i da izađe. Ako možeš, otkri nam malo šta možemo da očekujemo, kakav je to, kakva će spot da bude, kakva pesma, koji žanr? Pa nešto malo onako modernije u smislu spota, a što se tiče pesme i to bit će nešto onako novije, a i folk, da mogu da pokažem i glas. Grupa Ministarke, nekako tako si se ti, da kažem, probila na javnu scenu. Kako iskustvo nosiš sa time, budući da si bila i na stage-u sa Kijom Kockar, kako je to izgledalo? Pa jeste, sa Kijom sam snimili smo pesmu tada dok sam bila u grupi Ministarke, jer više nisam u Ministarkama, ali pa iskreno nosim lepo iskustvo. To je sve bilo jedno veliko iskustvo za mene, bila sam tada još mlađa nego sada. Bilo je lepo. Bilo je lepo. Bilo je lepo. Iskreno nisam se pronašla u tome. A zašto si izašla iz grupe? Bila je malo i čudna atmosfera u grupi. Bila sam verovatno i dosta mlada, tako da nisam znala ni kako to sve funkcioniše. I, Koliko si godina imala? Pa, 17. 17, 18, tako. Svaka čast. Ti si rano i krenula da radiš. Kako je došla do toga? Pa jeste, ja sam iskreno moj talenat za pevanje otkrila u prvom ili drugom razredu osnovne škole, mama je otkrila, na nekim dečijim pesmicama, ono, u horu i tako. Onda sam krenula u muzičku školu, krenula sam u školu pevanja, završila sam nižu muzičku. Onda sam krenula sa takmičenjem po raznim takmičenjima. Kaži mi Pinkove zvezde, da, to je ono što je obeležilo nekako taj tvoj period. Pa zaista fenomenalno iskustvo, dosta sam se tu, nakon tog takmičenja zaista dosta me ljudi prepoznavalo na ulici i zaista mi je dosta pomoglo. Odlično sam prošla, pošla sam u super finale tada. Pošto si izašla iz grupe, ko ti vodi karijeru? Karijeru mi trenutno vodi Žika Jakšić i Blaško. Tako da sada sam trenutno sa njima, Blaško mi je menadžer. Vi ste zajedno napravili hit Ne vraćamo se na staro koji je odjeknuo i apsolutni je hit postao. Kaži mi, je li ti možda nekad hvata ta neka anksioznost u smislu šta naredno, kako da zadržiš taj nivo? Ta pesma je stvarno odlično tada prošla kada je bila stvarno veliki hit i sada je. Sada, naravno, kada treba da snimam ja svoju solo pesmu, naravno da mi je malo onako razmišljam šta bi to moglo da bude, da pređe to, s obzirom da nisam dugo ni izbacila sama nikakvu pesmu, tako da malo imam tremu, ali dobro, nadam se da će to dobro proći.
Jel bi nam možda otpevala Delić pesme Navraćam se na staro? Ne mogu više ja da vraćam se na staro, veruj mi ljubavi, bolje je ovako. Ma pusti gradske priče, pa njih priča svako, kad život udari ti vrati samo jako. Hvala ti puno. Hvala tebi puno još jednom. I došli smo do kraja današnje emisije. Šta vi treba da radite? Treba da ostanete na Red televiziji, da slušate Red radio kada ste u kolima i da čitate Red portal. A mi se vidimo u subotu. Ćao!